Moji gosti danas često su pominjali kako je došlo vreme interneta i kako se sve važno dešava na društvenim mrežama. E pa, meni se pridružio čovek koji, osim što je moj kolega i radijski voditelj, je jedan od, jel, smijem da kažem, najuticajni, nešto mi se vršti, ali svakako neko ko i tekako vlada društvenim mrežama, odlično, ima veliki broj pratilaca. Dobar dan i dobro mi došao, Radomir Lale Kostić, pre svega, sa mnom. Dobar dan, dobro došao. Čekaj, niknem na istinu. Saint-Tropez. Izvini, molim. Gde si Tamara? Sad će ljudi tako... E da, pošto smo, drug Bane i ja kad smo dolazili ovde, malo je falilo da ne stignemo na vreme, pošto je velika gužba na Ivorskoj magistrali. Tako da, evo, koliko su dobre društvene mreže, evo, može ova kamera, na primer. Mi ćemo sada da pokrenemo, pošto imam otprilike 60.000 pratilaca, 60.000 i nešto. Sitnica. Sad ćemo i ovu emisiju, odnosno ovaj deo razgovora ćemo prenositi uživo na mom Instagramu, tako da svi oni koji nemaju televiziju naša, odnosno nemaju prijem televizije naša, mogu, eto, samo da kliknu na moj profil Saint-Tropez na Instagramu i moći će da gledaju emisiju. Evo, počeli smo. Počeli smo. Dakle, dobar dan, dobrodošli na televiziju naša. Evo, za sada gledaju. Za sada gledaju, dobro. Ajde, neka ga ovako, pa ćemo malo da menjamo, malo na tebe, malo na mene. Može. Šta je najaktuelnije sada na društvenim mrežama? Na društvenim mrežama je aktuelna priča o vrućini. Dakle, svi se žalimo kako nam je vruće, kako nam je toplo, da nam je neki rashladni uređaj, gde je sada Nada Macura kada je vruće i tome slično. Znamo gde je Nada. Šta kažeš? Znamo gde je Nada. Dobro, ajde, nećemo da ulazimo u te detalje, ali postoji li nešto što je, da tako kažemo, neki motiv koji se konstantno provlači, koji nije vezan ni za jedno vreme, koji nije vezan za jednu ličnost, nego nešto što je... Znaš kako, mene i ekipu sa kojom sam, dakle, gospodara Pršljenova, Viteza Koju, Kajmak Deliju i Bokija Trajkovića, prati određena grupa ljudi, odnosno grupa ljudi koja želi konkretno da se nasmeje. Znači, mi konstantno obrađujemo te neke teme koje su svima zanimljive u datom trenutku. Dakle, ako je sada zanimljiva, parafraziram, vrućina, ako su sinoć završene, ne, ako je sinoć završen neki reality, pa hipotetički, ili pesma Eurovizije, ili ako su sada najaktuelni... Ili Fontana na Slavi, recimo, evo, imala je jedna super fora, ali smemo o tome da pričamo? No, naravno, kako da ne. Znači, sam je stano grču, znaš, kao fazonu. Sme, kod naša televizija istine znaš. Čuo sam za neke promene ovde na televiziji. Kakve promene? Lepe promene i drago mi je zbog toga. Ne znam šta se priča po gradu, ali ajde da pričamo o Fontani. Ne, nećemo da priča, nećemo o tome šta se priča po gradu, nego šta se priča u televizijskim krugovima. Pogodila je pesma. To je bila, na primjer, eto, to je bila jedna od aktualnijih tema. Evo, ima dosta komentara i za sada dosta gledalaca, pokazat ću. Na kraju ću da pokažem statistiku. Makni malo tu, da. Kako se zove, šta sam još hteo da... Da, sad su one papuče sa, vidim, ti si normalno obučena. Ne, znam, one sa krznom i ja se ježim. Videla sam da su nešto poput tvoje frizure. Apropo moje frizure, ja ne znam, mnogo mi je ružna frizura, ali point u tom... Pa ne znam, nisam navikao da imam kosu, ali kad sam je već puštao, ajde, neka je. I uglavnom me zezaju kao da si stavio krznanu papuču na glavu, razumeš, tako da je ono. Dobro, ti moraš, znači, da pratiš i trendove i ono što vole devojke, i ono što vole mladi, ono što vole... I ono što ne vole, pre svega, jer svi se lepimo za ono što ne vole. Dakle, uglavnom, postovi koji su vezani... Pa, evo, pitala si šta je tu uopšteno, a uvek je aktuelno. Dakle, najaktuelnije, nažalost, alkohol. Sad kažem nažalost jer, ono, ipak treba pripaziti, naročito kada je vožnja u pitanju. Nikako, evo, ja uvek apelujem, čak sam i skoro napravio neki klip koji, nažalost, ne možemo danas da pogledam u emisiji. Pogledat ćemo ga, doći ćeš mi opet. Ali nema veze, pustit ćeš ti to inkognito, možeš. Naravno. Ovaj, Duško Radović, recimo, Saint-Tropez by Duško Radović. Tako da, evo, upozoravamo. Naprimjer, imamo i taj aspekt. Dakle, da delujemo društveno odgovorno, poput onih humanitarnih akcija, ali da budemo, recimo, odgovorni i da apelujemo na mlade koji nas prate, koji su možda budući vozači, koji su tek počeli da voze, recimo, da ne sedaju, da ne gledaju, da ne čitaju poruke dok voze. To je i tekako bitno. Da i ne budu na Instagramu, jel tako? Nema veze. Ne moraju da lajkuju, bolje da bezbedno stignu. Apsolutno, apsolutno. I čak u tom videoklipu imam poruku, a to je zapravo billboard jedan u Crnoj Gori, u kojoj piše bolje zakasniti 3 minuta nego stići čitav život pre. Eto, to je još jedna, reci da je divno, reci da je divno. Stvarno je divno, ali velika je odgovornost, zaista pratite 60.000 ljudi, to je zaista
veliki broj i nekako pretpostavljam... Zašto se zmejaš sve vreme? Nekako, pozvonno se da okrenim kao gledajte malo Tamaru otprilike. Gledajte, evo može ovako. Ju, kakav kadar, nemoj, molim. Evo, ovako već može, ćao, ćao. Ovo je velika odgovornost, zaista, i nekako morate da vodite računa kako utičete? Znaš kako, ja gledam da se nikom ne zameram, znaš, i ako napravim nešto posprdno, nešto što, ja sam neko ko ume da se, ja zaista ume da se šalim na svoj račun, evo danas si videla ono sa frizurom i sa pomoću, hit. E sad postoje, ne znam, te neke javne ličnosti koje se, ima neki koji se ljute, oni kojima je, ne znam, najveći uspeh pojaviti se, ne znam, na nekoj šnja televiziji, u produkciji šnja, ovaj, onda se kao oni naljute, jer... A imam situaciju od pre neko veče da je DJ čije pesmu Stanga uvrstio David Guetta. Svi znamo ko je David Guetta, on se sluša i u Americi i u Evropi. Znači DJ koji se zove Sagi Abitbull, čiju pesmu Stanga slušamo ovih dana bukvalno u svakom klubu, da mi se on zahvali kada ga tagujem. Čovek iz Izraela, niko sa mu i ništa. On se zahvali, a neka čučemo se pevačica. Aha, ljuti se. Ljuti se i tako nešto blokira. A meni je to presimpatično. Recimo, ali dobro, šta? Baš sam se onako lepo... A šta ćemo, šta da se radi? Ba, dobro, čučemo se. Čučemo se. Dočičaš mi opet. Dočičam te, da. Dobro, ne, nećemo ovaj... Aha, da vidim šta kažu. Šta kažu? Kažu da sam grozna. Ali imaš mnogo hejtera, znaš, i meni nekad kaže, joj vidi kakav si odvratan, kao ružan si, ko bolest, razumiješ, ali onako, meni je to sve super. Ne ljutim se nikad. Ne, jel? A bitno mi je šta mi kažu ljudi koje poznaju, na primjer, da bi ti kažeš ružan si kao bolest ili ovakav, ili linjaš se kao leš, ja bi to shvatio onako, Radomire, brate, zapitaj se šta je s tobom, razumeš, ali da mi kad mi kažeš, onako, pfff. Neko koga ne poznaje, zaista je ono, nebitno. Slađam se potpuno sa tobom. Je li teško, Lale, biti danas duhovit? Jeste. Jeste? Jeste, zato što moraš pratiti trendove, moraš i konkurenciju pratiti, a moraš i moraš prosto sebi, ono što sam rekao i prošli put kad sam bio kod tebe, moraš sebi da daš oduška u smislu, znaš, da ti nađeš vremena i prostora za sebe, odnosno da se okružiš prosto ljudima koji ti prijaju, jer taj njihov odnos, prosto crpiš energiju iz tog vašeg odnosa i onda to sebe dobrog emituješ drugima. I to je jedina formula, zaista ne postoji ono kao sad nešto kao treba tri puta da protrljaš čarobnu lampu ili da nađeš sitno rendane nokte stogodišnje veverice. Znači, ne postoji druga formula, nego radiš samo ono što tebi odgovara. I ako si ti ovako malo neizbaždaren kao ja prirodno, onda će sve to doći na svoje mjesto. Dobro, ali evo ja sam te najavila kao radijskog voditelja. Ti si neko ko odlično balansira između onog krajnje profesionalnog i onog krajnje duhovitog i nonšalantnog. Ja ne nonšalantnog. E, baš sam danas izvinio. E, evo neka gledaju malo tebe, tvoji praćioci. Izvoli. E, znaš šta, baš sam danas, kako se zove, baš sam danas, ovo, Tamara, imaš više pregleda, više njih gleda kada si ti u kadru. Nema veze. Hoću da ti kažem, danas sam baš davao intervju za prave novine i lokalne Lazarevačke i poenta u tome, jedno od pitanja bilo je vezano baš za humor. Pitala sam te za balans, koliko je teško. Za balans, da. I onda, znaš kako, bilo mi je teško, recimo u tom intervjuu, kao predstavi sebe u tri rečenice, kao šta si ti, pa nema šta ne radim, bukvalno, razumeš. I kada je radijski posao u pitanju, bukvalno, znaš, prioritet mi je ipak posao, odnosno radno mesto na kojem sam zaposlen, sve ovo ostalo je uz sve to. Možemo da pričamo i o radiju, mada verujem Zele ti je bio... Bio je Zele, da, dobro, ali ne bih ja odvajala tu... Zele je moj super drugak. Da, obojica ste zaista divne kolege i da pozovemo sve naše gledalce da puste Kiss FM radio, je li tako? Kiss FM, naravno, ali prepodne kad sam ja to... Isključivo prepodne... Šalim se, neka slušaju Kiss FM. I oni koji te nisu zapratili do sada da te zaprati. Kome pre nije zapratili? Da, i to što kažeš. Još malo pa cijela opština Novi Beograd, po brojnosti. Pa recimo, evo, ja sam radio nešto sad za potrebe svog informativnog programa na radio i sad kao neki podatak, da, Lazarevac, gradska slava je bila 28. juna, 500. godina, i kao 60.000 stanovnika, pa rekao, čoveče, pa ja imam toliko pratila na Instagramu, tako da ono. Zaista nije malo. Lara, hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala što si došao. Neću kući. Čak iz Lazarevca, pa nema, evo, samo dodijemo emisiju i ostajemo ovde. Hvala što si onako uneo jednu pozitivnu energiju koja je onako bila tokom čitave emisije, a sad je dostigla svoj vrhunac. Hvala lepo, molim i drugi put. Vidimo se ponovno. Čučemo se. Čučemo se, čučemo se.